Ja sam jednom po čudinu slavi rekao, bio Miroslav Ilić i tu mi sedimo i pivimo i kažem, rekao, sad će prema jedan dečko, ovaj koji će za jedno 10 godina i 5. 3. A ja i Miroslav ćemo, kad se on bude preslačio, da odpevamo po 2 pesme. Kad su unutra našli. Dok sve ti prezlačiš i ona devojka te čekaju tamo iza. Ajde, opravite, po 2 pesme mi imamo.